Gdje je ovo? Ne znam. Sad je veća. Napadaju me spomenčine mušice. Glovo, ne. Kaj? Napadaju me skakavci. Skakavci? Da. Da, tu su uvijek grizu. Da. Hvala kaj si mi to rekao. A ovak? Može. Tak je rekao da mu počupao. Pa dota. Aha, ne treba nam. Pa ne treba dota. Znaš što je interesantno? Nema. Mislim da nema. Najzad smo bilo da nema, a imamo ga trenutno. Da. To je to? Da.